Poštovanje, dragi prijatelji, evo opet malo snimamo napolju u prirodi. Nešto snimamo i pričamo o lekovitoj biljci koja se zove zdravac. Izvinite, unapred, tu se bliže čuje neki lik, nešto psuje. Šta li radi, gleda valjda tenis. Ma ne može to ljudi da čuje. Daleko je. Dakle, evo vidite zdravac. To je zeljasna višegodišnja biljka. Evo vidite, ovako je uspravnog stabla. Tu bude visine nekih 30-40 cm. Inače se vrlo lako ukorenjuje. Sve to znači posle može da ovdje da pusti žilu. Da, sa tim žilicom. Tako je. A inače je karakterističan zaista po tome što ima vrlo jak i oporan miris. To je neka mešavina žalfije i ruže i ko zna čega. Jako je, dakle, aromatičan. Evo vidite, listovi su na dugačkim drškama. I inače listovi su izdeljeni na, vidite, na režnjeve. Cvet je roze do crvene boje, inače ima i bele. Kažu da je zdravac lekovit, ali beli ne. Neće vam ništa biti, ali beli nije lekovit. On inače ima, nema klasičan koren, dobro, nećemo sada vadimo, već ima rizom, mada to može otprilike i da se vidi. Evo već mu... Pa izvadi jedno što da vidim. To je već faktički jeste, a inače se i... Evo, lako ćemo da ga iščupamo. Evo vidite. I gledajte kako se on, znači, on se bukvalno iz celog rizoma razvija kao ova mlada biljka. Naravno, vratit ćemo ga posle u zemlju. Što se tiče hemijskog sastava, to jest što se kaže, droge tog nadzemnog dela, tako se kaže, najviše se koristi rizom za čajeve, svežen i sušen i taj nadzemni deo. Znači, kompletan, znači, nadzemni deo. E, a etarsko ulje se prilikom sušenja biljaka brzo gubi. Znači, najbolje je koristiti, osim rizoma što se tiče nadzemnog dela ove droge, znači, najbolje je koristiti svežu biljku. Zdravac se pre svega koristi u narodnoj medicini, naravno, i za to za smirivanje upale kože i sluzu kože, zahvaljujući prisustvu tanina. Takođe pomaže i kod nesanice, tako što usporava aktivnost mozga i produžava san. Kao blago umirujuće sredstvo, deluje na nervni sistem i smiruje nervozu srca. E sada, negde smo čitali po nekim knjigama takođe da je čaj od zdravca dobar i protiv neplodnosti kod žena. Koliko je sada to tačno, s tim nećemo zaista da se šalimo i igramo. Naravno, kao i sve ovo do sada što smo vam rekli, to je sve u upotrebi u narodnoj medicini. Dakle, znači, za produžavanje sna, smanjuje, znači, nervozu srca, smiruje upalu sluzokože i eto, to bi otprilike bilo to. Inače, jedna vrlo lepa i korisna biljka koja zaista, čim se malo približite, daje neki lepi opojan miris. To bi bilo sve o zdravcu. Pozdrav! Pozdrav!